Jedno lice može da ima i 5 nepokretnosti i te sve nepokretnosti moraju, za te sve nepokretnosti mora da plati električnu energiju, telefon ili eventualno greje. To lice, recimo, prijavi adresu na sasvim 10. mestu, ne prijavi pružaocu usluga, odnosno izvršnom poveriocu tu adresu i naravno da i u predlogu stoji adresa gde se i usluga odvija. U praksi onda nastaju problemi. Nisam ja taj, ja sam se odselio, nemam takvu adresu i ostalo. Mi imamo problema u praksi da dostavimo to rešenje u izvršenju. Proverom kroz pravosudni informacioni sistem dobijemo pravu adresu, međutim, dešava se često da ni na toj adresi lice ne živi, tako da još uvek tražimo pomoću štapa i kanapa, se snalazimo kako da dostavimo to rešenje i kako da to bude zakonito dostavljeno rešenje. Što se tiče nekih novih izmena i dopuna što se tiče komunalnih usluga, mi smo dobili jednu novu nadležnost, a to je da ćemo sada umesto suda donositi rešenje o izvršenju na osnovu izvršnih isprava koje su nastale iz komunalnih usluga. To se tiče kad recimo vi imate predmet kod javnog izvršitelja, uložite prigovor iz zakonskih razloga, najčešće je to prigovor zastarelosti, sud donese odluku, e takvu izvršnu ispravu javni izvršitelj sada ravnomernom raspodelom takođe izvršava i to je jedna od nadležnosti koje smo mi dobili. Druga nadležnost je i izvršenje na takozvanih budžetskih predmeta, odnosno gde je dužnik Republika Srbija ili jedinica lokalne samouprave. Tu su se znatno promenile, ne samo zato što je došlo do ravnomerne raspodele, da sada svi izvršitelji učestvuju u toj raspodeli, već su se promenile i neke bitne odluke, a to je da je lice koje želi da pokrene postupak, odnosno da podnese predlog za izvršenje, je u obavezi da u roku 30 dana, odnosno da pošalje zahtev Ministarstvu finansija u roku 30 dana, da dobrovoljno Ministarstvo finansija isplati to potraživanje. Ako ne isplati u roku 30 dana, tada se tek pokreće postupak izvršenja pred javnim izvršiteljem. Naravno, prvo se podnosi zahtev komore za ravnomernu raspodelu. Svi oni koji su zainteresovani, koji imaju takvih predmeta, i na sajtu komore javnih izvršitelja postoji obrazac, postoji pravilnik, postoji tri obrazca kako i na koji način može da se pokrene postupak izvršenja. Javni izvršitelj je u slučaju da dođe na nepravilnosti, da nema tog odgovora ili zahteva Ministarstva financija, će odbaciti takav predlog. Novina u izvršnom postupku takođe je i elektronsko javno nadmetanje.